Dobar dan vam želim, dobrodošli u Belami popodne, pozdrav iz Niša, nad kojim se lagano navlače neki oblaci, nisu preteći, nema kiše, barem ne za sada, ali nam prognoziraju sutra, prek sutra, a za vikend kažu sigurno. Ono što znam jeste da će za vikend, tačnije u nedelju, biti obeležen Svetski dan turizma. To je ona privredna grana koja ove godine apsolutno ne može, barem kada je gradski prostor i kada su turistički radnici koji žive i rade u gradovima, koji opet nisu neka, Bog zna kakva, turistička mesta i pored svojih velikih turističkih potencijala, jednako Niš, naravno, to želim da kažem. To se slažu svi, to nisam samo ja nešto izmislila sada u trenutku. Oni će probati da skrenu pažnju na sve ono što jesu turistički resursi našeg grada i okoline. Planiraju neke tri ture, koliko ja znam, obilazak Niške banje, Sićevačke i Jelašničke klisure, kulturno-istorijskih spomenika poput Ćele kule, Tvrđave, memorialnog kompleksa 12. februar. To su, čini mi se, tri ture, ako se nisam prevarila, u brojanju. A sve se one završavaju, kako to redi običaj u srpskom narodu, nalažu u vinariji, onoj najpoznatijoj Niškoj, u Malči. Kako ne zaliti te lepe utiske kvalitetnim vinima, ako ne tako? Ono što znam, nekoliko turističkih agencija u Nišu, onih malo većih, prodaju vaučere za ove obilaske, pa ukoliko ste zainteresovani, prošetajte večeras ili sutra posle podne i pribavite sebi jedan vaučer u nedelju u 10 sati sa stajališta autobuskog, onog prinudnog, iza Niškog narodnog pozorišta na Sinđelićevom trgu se kreće, a kad se vraćamo, to se zavisi od domaćina u Malči. Što se turizma u Nišu tiče, čini se da ni onaj manifestacioni nije baš zablistao. Imali smo tu s vremena na vreme po nešto što bi možda moglo da zaintrigira pažnju onih koji bi da dođu u Niš i posete ovaj grad i da se uvere u to da li je to grad zaista carski, da li je to zaista grad velikog srca, da li je to grad zaista ljubaznih domaćina. Imali smo toliko malo manifestacija i dešavanja da ovog leta možemo da kažemo piši propalo. Ono što je trebalo da se dogodi avgusta, nešto je odloženo, barem delić toga je odložen za septembar, završilo se sada u nedelju, a ono što još ne znamo da li će biti, neće li biti, kako će biti i imamo li mi snage uopšte to da organizujemo, mislim pre svega na filmske susrete, još je sve pod velikim znakom pitanja. Iskreno da vam kažem, kad pogledam izveštaje iz Subotice, pa kad pogledam izveštaje iz Vrnjačke banje, pa kad pogledam najave za Leskovac, prosto mi dođe krivo što ni mi iz Niša nismo u prilici da kažemo nešto pozitivno tim povodom. Sad kažu, hleba i igara nikad dosta. Hleba smo imali sve vreme, ali i igara gotovo da ne. I sva je prilika da bi trebalo da počnemo da razmišljamo i o njima, jer ako nas ponovo zatvore u kuće, definitivno ćemo poludeti. Ovo nisam rekla ja. Ovo su rekli poslanici kulture, pre svega glumci, kojima je festival u Nišu posvećen. I po tome je ovaj festival jedinstven ne samo u Srbiji, ne na Balkanu, već u čitavom svetu. Apsolutno ja ne znam da postoji neki festival koji je posvećen samo glumcu. Ono što ne znamo jeste da li će biti filmskih susreta, ali ono što znamo, sinoć su se spustile zavese na festivalu u Vrnjačkoj banji, znam i ko je tamo bio i znam da možda nešto zna u vezi sa filmskim susretima, a ja ću probati da saznam. Neko ko o filmu zna
mnogo. Neko ko je s pravom na mesto urednika filmskog programa Niškog kulturnog centra, gospodin Dejan Dabić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, ja svašta nešto rekoh i zaista tako i mislim, stojim iza svake svoje reči i čini mi se da sva je prilika da počnem da razmišljam u nekom, što se mene lično tiče, a verujem da ima takvih u našem gradu, da prosto ne mogu, a da ne pomislim da tu osim epidemije ima još nečeg što nam ne dozvoljava da jednu tradiciju koja broji 55 godina još ne znamo da li ćemo organizovati ove godine. Kako je uspelo Leskovčanima, kako je uspelo ljudima iz Vrnjačke Banje i ostalima u Srbiji koji su se eto drznuli i preuzeli odgovornost u smislu širenja virusa, a mi eto ne znamo, nemamo snage, šta je u pitanju? Da novinarski počnemo od Vrnjačke Banje da bismo došli do Niša. E, ajmo tako. Pri čemu majica koju nosim, kupio sam je na promenadi. Imam i neku festivalsku, ali ovu sam kupio zato što ja volim Vrnjačku Banju. Imam tamo dosta prijatelja i ponekad kažem, nije to uvredljivo da poznajem više ljudi u Vrnjačkoj Banji nego u Niškoj Banji. Prosto je tako. Vrnjačka Banja je jedini domaći filmski festival koji je održan na jednoj velikoj letnjoj pozornici. Pošto Palić je održan, ali je održan u nekim drugim, da kažemo, prostorima koji nisu toliko uobičajeni za ovaj festival. Dakle, nije održan na letnjoj pozornici na Palićkom jezeru, nije bilo velike terase gde se obično održavaju pres konferencije, nego su održani u Abazi, bioskopu koji je na Paliću, koji ima i svoju baštu, zatim na Otvorenom univerzitetu i u bioskopu Livka u Subotici. Mislim da će i Leskovački kulturni centar imati neke druge, da kažemo, ove destinacije gde će biti. Da, ono će imati i kombinaciju online. Da bome. Dakle, jedina prava letnja pozornica gde je bilo 500 ljudi je bila ovoga leta u Vrnjačkoj Banji na festivalu filmskog scenarija. Oni praktično nisu imali nikakvu razliku u odnosu na prethodne festivale. Možda samo nekoliko stotina ljudi manje u publici. Oni su, ja mislim, na pravi način iskoristili sve ovo što se sada izdešavalo. Banja je i dalje veoma posećena. Bilo je i dosta gostiju što se tiče i samog festivala i svakog filma, pošto je to festival filmskog scenarija, ali i svakog filma je bio makar po neki glumac i naravno scenarista. Svi znaju da je film Otac dobio prvu nagradu za scenariju, drugu nagradu Realna priča i treću nagradu Moj jutarnji smeh, gde je žiri radio sastav Ana Marija Rosi, koja je prošle godine bila jedna od pobednica festivala sa filmom Ajvar. Drugi član žirije je bio Petar Mihajlović, scenarista Južnog vetra i treći član žirije je bio Miroljub Stojanović, filmski kritičar i urednik u Filmskom centru Srbije. To su neki osnovni, da kažemo, podaci o tom festivalu. Festival je protekao u lepoj atmosferi. Održan je tradicionalni simpozijum zbog kojeg sam ja pre svega bio tamo. Ja sam bio uvodničar na tom simpozijumu koji je vodio profesor Milan Nikodijević, koji predaje na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Inače, bio dugogodišnji direktor festivala filmskog scenarija. Šta je bila tema tog? Tema je bila filmsko izdavaštvo i ja sam bio uvodničar koji je govorio o filmskom izdavaštvu u nekadašnjoj Jugoslaviji, a učesnici simpozijuma, gde je bio i kolega Srđan Savić, govorili su o izdavačima koji se bave filmskom publicistikom, filmskom periodikom. Dakle, od Niškog kulturnog centra, Filmskog centra Srbije, gde je bio Gordan Matić i Miroljub Stojanović kao urednik, zatim Akademije umetnosti u Novom Sadu, Siniša Bokan kao dekan, pa profesor Denko Ranković sa Fakulteta dramskih umetnosti. Dakle, svi su Zoran Hamović iz Sklija, dosta zanimljivih učesnika i zaista jedan kvalitetan razgovor. Da li će on negde biti objavljen, vidjet ćemo, ali tradicionalni simpozijum je i ove godine bio, tako da je Festival filmskog scenarija, što se mene tiče, u potpunosti ispunio očekivanja, iako je bio malo kasnije. Oni ništa nisu imali online, ništa virtuelno? Pa ovako, što se tiče online, naravno nisu imali, ljudi ne razumeju suštinu. Online će vam teško dati producenti dugometražnih igranih filmova da prikazujete, zato što
premijerne filmove i neke ekskluzivne filmove, ako on vama da password, odnosno šifru, postavlja se pitanje ko to gleda i pod kojim uslovima. Tako da, recimo, Venecija jeste održana, ali ne online, nego u velikoj meri na tradicionalan način, a Kan je otkazan. Neki festivali kratkog metra dokumentarnog filma, turistički, ne znam, takvi festivali možda i mogu da idu online, dokumentarnog filma, ali dugometražnog igranog filma malo je teže da to bude online i to ne tehnički u smislu toga da ćete vi zakupiti platformu i tako dalje, nego jednostavno producenti ne žele na taj način da prospu i svoj trud i trud glumaca, reditelja i tako dalje. Tako da nama nikad nije bila opcija sa filmskim susretima, kao i nekim drugim festivalima, da se radi online. Meni je to bila opcija možda za Martovski u Beogradu, ali on je odložen za iduću godinu kao duplo izdanje. A što se filmskih susreta tiče, znači, mi kao organizatori, dakle, Niški kulturni centar i Udruženje filmskih glumaca Srbije, koji je uz grad Niš ravnopravni su osnivač festivala. Ovo su kadrovi, naravno, su prošlogodišnji filmski godine. Mi smo praktično preduzeli sve aktivnosti koje su bile neophodne da pripremimo festival do pred onu finalizaciju koja se odnosi na pripremu letnje pozornice, poziv ekipa, znači poziv filmovima i tako dalje, jer mi imamo i gotovu selekciju filmova gde će biti nekoliko premijera i, znači, jedan veoma kvalitetan program. Pošto su ovo okolnosti sada gde je nemoguće koristiti letnju pozornicu, nemoguće koristiti i iz epidemioloških razloga, kao što je i rekao Institut za javno zdravlje i Štab za vanredne situacije, a nemoguće koristiti i praktično iz, da kažemo, razloga koji su meteorološke prirode, večeri su hladne. Evo, i u Vrnjačkoj Banji jeste, znači, septembar, ali ipak nije, samo je po jedan film bio projektovan. Mi imamo jedno rezervno rešenje koje ovih dana razgovaramo o njemu i pregovaramo sa osnivačem. Da, da, Bora Nenić, videli smo i Marka Gvera i tako dalje. Letnja pozornica koja nosi naziv, odnosno nosi ime Danila Bate Stojkovića. Inače, tu je bio na otvaranju i Petar Božović, koji je dobio tradicionalni zlatnik na festivalu. Dakle, mi smo trenutno u pregovorima, pošto je Savet filmskih susreta doneo odluku da preporuči drugom suosnivaču, a to je grad Niš, da se zbog kontinuiteta ove godine festival ipak održi na neki način, a imajući u vidu činjenicu da je nedavno održan i Nišvil kao jedna velika gradska manifestacija, imajući u vidu i da je čitav niz filmskih festivala održan u našoj zemlji, Beldux u Beogradu, Dunav Film Fest u Smederevu, Palić na Paliću u okolini Subotice, da je nedavno, dakle, juče, završen festival filmskog scenarija u Vrnjačkoj Banji, da sledi LIFE, odnosno Leskovački internacionalni festival posvećen filmskoj režiji, da će možda biti i Sombora do kraja ovog meseca. Dakle, ideja je da mi pokušamo da na neki način napravimo festival u jednom svedenijem obliku i što je jako bitno za građane Niša i za predstavnike lokalne samouprave u mnogo skromnijem budžetu, dakle, mnogo manje budžetskih para bi bilo potrošeno, a glavni program ne bi trpeo, dakle, glavni program bi ostao isti, a bio bi svedeniji prateći program. To znači da ga ipak planirate, da niste odustali od pratećeg. Da, bome, nismo odustali i ukoliko sve bude kako treba, veliki su izgledi da se festival ipak desi u prvoj polovini oktobra u Cineplexu. Znači, Cineplex je nama prošao, naravno, javnu nabavku kao rezervna sala i kao sala za prateće programe. To su naši dugogodišnji, da kažemo, partneri i oni su spremni da otvore vrata festivala. Čak kad računamo svu tu distancu i kad uporedimo sa letnjom pozornicom, jer mi smo od kriznog štaba Republike Srbije dobili decidirano zvanični mail gde nam dozvoljavaju na letnjoj pozornici, jer to je bilo pre
nekoliko nedelja 500 gledalaca, tako da, da to je bilo i otprilike, da. Otprilike bi tu negde možda 450 gledalaca bilo i u samom Cineplexu uz poštovanje distance, jer tu ima i neparnih mesta i mesta za grupe i za parove, tako da tu, što se tiče nekog broja, ne bismo trpeli u odnosu na ono što je letnja pozornica, jeste surogat za festival, ali koga god sam pitao, i od autora, glumaca, običnih gledalaca, svi su rekli da je bolje da se desi u nekom obliku nego da ga uopšte nema. Uopšte naravno, mi ne radimo ništa na silu, ako bude ta odluka i taj dogovor, ali kažem, bolje su okolnosti zato što je i mnogo skromniji budžet, a uradit ćemo glavni takmičarski program i sve ono što festival podrazumeva, a za deo pratećeg programa to ćemo morati da sačekamo iduću godinu, zato što to na neki način dalje komplikuje čitavu priču oko organizacije. Rekli ste da je glavni program, pa i prateći konačno, negde definisan i da se da. Zna šta definisan je to. Definisan je, a ja naravno neću najavljivati sada filmove, konkretno mogu samo da vam kažem da će biti, samo... da će biti 10 filmova u zvaničnom takmičarskom programu, da će biti 2 gostujuća filma i da ćemo u glavnom takmičarskom programu imati i neke premijere filmova koje naši gledaoci nisu bili u prilici da vide. Tako da program ima određenu vrstu ekskluzivnosti. U zavisnosti od toga kakav će biti dogovor sa lokalnom samoupravom i u zavisnosti od toga koji bi to termini bili, ako festivala bude u Cineplexu, onda možemo na osnovu toga i da pozivamo goste, tako da je u ovom trenutku potpuno besmisleno da kažemo ko će biti na festivalu, naravno, zato što se trenutno snimaju 22 serije koprodukcione. Upravo to, ali hoću da kažem, nije se odustalo ni grad Niš, ni organizatori Niški kulturni centar i Udruženje filmskih glumaca nije odustalo od festivala. Da li će ga biti, saznaćemo narednih dana. Sve je spremno što se nas tiče. Naravno, bit će potrebno još nekih možda 10 dana, najviše do 2 nedelje da se stvari još definišu, jer morate da uputite pozive ljudima, pošto ne znamo tačne datume, ali to rezervno rešenje Cineplex je tu pred nama, pošto smo za tvrđavu, nažalost, zakasnili. Da li je to nečija krivica ili ne, ja sad ne bih ulazio u to, ali činjenica je... Prosto ja imam utisak da se malo nismo snašli, da smo možda bili malo inertniji. Ne mislim pritom samo na organizatore, već uopšte na kompletnu tu ekipu ljudi koja treba da bude pitana i ekipa ljudi koja treba da završi ono što jeste usko vezano za održavanje tog festivala. Čini mi se da su mnogo energičniji i mnogo, ajde da kažem, odlučniji bili neki drugi ljudi nego što smo mi bili sami ovde. Da li su se oni oglušili možda o nečije preporuke? Odmah da vam kažem, nijedna sredina nije baš tako lako pristala na festivale. Ja sad neću da ofiram svoje, da kažemo, ove izvore, ali nijedna od ovih sredina nije baš oberučke prihvatila festivale, ali su se na kraju festivali dogodili i bilo bi ipak malo čudno da se najstariji filmski festival u našoj zemlji, dugometražnog igranog filma, ne dogodi, a svi drugi su se dogodili, a mi smo pre njih bili spremni. Naravno, kažem, ponekad može da bude kamen spoticanja i budžet, ali ovde nije problem ni budžet, jer mi smo napravili budžet koji je znatno svedeniji kao i program, a glavni takmičarski program... A šta je bilo sa onim ugovorima? Znam da je Srđan Savić čak za neke medije rekao da sve ono što je potpisao, spreman je da ja ne bih interpretirao, znači, Srđana, ali svi ugovori koji su potpisani sa klauzulom, dakle, ako ne bude festivala na letnjoj pozornici, neće moći da budu realizovani, jer jedna stvar je kad festival realizujete na letnjoj pozornici ili kad festivala uopšte bude. Znam, recimo, na Martovskom festivalu gde sam umetnički direktor, da pravna služba Doma omladine sve radi sa klauzulama raskidnim ako festivala ne bude zbog epidemioloških uslova. Dakle, ono što može da se realizuje u Cineplexu i u eventualno nekim još dodatnim prostorima koje bismo radili, to će biti realizovano i to je potpuno jasno. Sve drugo, nema nikakve spekulacije, ne može da bude realizovano, jer letnja pozornica
je, nažalost, za ovu godinu otpala. Ali festival može da se desi i nezavisno od letnje pozornice, ako to bude odluka osnivača. A osnivači, kao što sam rekao, su Grad Niš i Udruženje filmskih glumaca Srbije. Preporuka je Saveta filmskih susreta gradu kao osnivaču da se festival održi zbog onoga što festival znači za istoriju domaćeg filma, za kontinuitet od 54, ovo bi bila 55. godina, i zbog činjenice, ja recimo, kad bi bio na njihovom mestu, gledao bi iz vizure budžeta, koji će biti znatno skromniji nego da je redovni festival, a glavni takmičarski program neće trpeti. Ali odluka nije ni na meni, niti na nama. Glavni program će biti u bioskopu Cineplex. U pet sala, odmah da, mislim, razjasnimo. Sve ste kaparisali. Mi smo već osvojili način kako bi se to prikazivalo, jer 2018. godine smo imali priliku da prikazujemo filmove zbog lošeg vremena. Tamo su bili prikazivani filmovi Agape i Meso. Pet sala se popunjava od prve najveće sale u kojoj bi bio zvanični program u smislu najave filmova, gostiju itd. Pa preko sale 2, 3, 4 i 5 i jednostavno ne postoji nikakav problem. Ljudi u Cineplexu i što se tiče dezinfekcije i što se tiče epidemioloških mera bi maksimalno sve odradili, tako da u tom pogledu je čak i bolja kontrola nego što bi bila na letnjoj pozornici. Znači, taj aspekt priče je potpuno pod kontrolom. Znači, ja sam u kontaktu i sa glavnim menadžerom Cineplexa, koji je menadžer za čitav ovaj region, i on čovek je zaista spreman da nas podrži i rekao mi je da je veoma iznenađen, pošto je bio na sastanku kod premijerke Ane Brnabić, na sastanku koji je krizni štab organizovao sa predstavnicima festivala, veoma iznenađen da našeg festivala nije bilo do sada. Da. Što se tiče pratećeg programa, to će sve biti manje više. Vidjet ćemo. Znači, u ovom trenutku najvažnije je da, ako može, festivala bude, glavni program je u fokusu. To znači... Samo malo, pusti me samo da kažem. Ako bude pratećeg programa, onda pratećeg programa će biti kada je reč o nekim izložbama, kada je reč o, recimo, nečemu što je preskonferencija, to ćemo da vidimo u zavisnosti od toga da li će nam preporučiti da u tom nekom prostoru radimo, pošto, recimo, Vrnjačka Banja nije radila preskonferencije, a naša ideja je bila na pozornici da imamo pod otvorenim nebom i, recimo, možda bude neka projekcija filmova za novinare. Znači, vrlo svedeni prateći programi, ali to nije ključno. Ključno je ako možemo da odradimo glavni program, da podelimo nagrade i da ljudi mogu da odgledaju ove godine, makar u tom svedenom obliku, filmove koji su u zvaničnom takmičarskom programu. Ako se to ne bude desilo, onda će, kao i kod Martovskog festivala, za iduću godinu biti planiran jedan prošireni ili dupli festival, ali po meni, kad govorimo o novcu budžetskih, dakle, obveznika, tu bi onda bilo mnogo više para i po meni mnogo bi bilo pametnije potrošiti ovaj budžetski novac u ovom svedenom i smanjenom obliku, a pitanje je šta nas čeka na jesen i u zimu, tako da mislim da bi bilo dobro da iskoristimo ovu mogućnost. Ako to ne iskoristimo, onda ćemo planirati za iduću godinu, pa kako bude, ali prvo treba preživjeti jesen i zimu. Ja se nadam da će ovo sve nekako pozitivno završiti, jer održavanje filmskih susreta nije samo puka zabava. To ima neke svoje razloge, a razloga ima bar 55, ako ne više. Ima neke svoje ciljeve, ima mnogo toga dobrog i boljeg no što je sama zabava. Samo da se ne završi kao kada smo se nas dvoje u ovom studiju poslednji put sreli i kada je trebalo da najavimo Martovski festival. Ja se sećam da je Dejan Dabić rekao mnogo se priča o virusu. Još nam nisu rekli da nije proglašena bila epidemija.
priča se o virusu, priča se o mogućem otkazivanju tih manifestacija i stvarno se tako i desilo. Ja sam rekao neke informacije koje sam dobio od drugih ljudi, ali ponekad mi se čini da kad nešto kažem da ljudi to slušaju pod lokalnom anestezijom, znači i ne reaguju. Znači, mi smo znali da to može da se desi, ali, nažalost, prvi festival koji se našao na udaru je bio Martovski festival. Nadam se da se to Niškim filmskim susretima ipak neće dogoditi, makar da bude u ovom nekom ovakvom obliku. Ako se to ipak dogodi, prebacimo za narednu godinu da ljudi budu svesni da smo mi učinili maksimalni napor da do festivala dođe, da ne bude da smo eto sedeli skrštenih ruku, jer postoje oni koji na neki način provlače kroz blato budžetske korisnike kako oni sede na budžetu i ne rade ništa. To stvarno mogu da kažu samo ljudi koji prvo nisu upućeni u neke stvari i koji pre svega nisu dobronamerni. To je tačno i ne treba komentarisati ono što vam nije poznato. Dakle, postoje ljudi koji rade i postoje ljudi koji donose neke odluke. Ono što je najvažnija stvar, sve zavisi od struke, da tako kažemo, i od kriznih štabova. Da li će biti dato zeleno svetlo ili ne? Da, pa grad će proceniti, naravno, istinu. Kada vi to očekujete? Pa mi očekujemo da ovih dana možda već to bude poznato. U svakom slučaju, mi smo spremni da već u narednih možda par nedelja održimo festival u Cineplexu, pošto je to realno, ukoliko bude opet epidemiološka situacija povoljna, jer mi čak i ako dobijemo zeleno svetlo da se festival održi, opet ne možemo da budemo sigurni da li će biti neki novi talas i tako dalje. Dobro, najavljaju se talasi, pikovi i ostalo, ali sva je prilika da kada je Niš u pitanju i čitav ovaj region, nekako situacija je stabilna, barem tako brojke kažu. Pošto bioskopi rade za sada, nema razloga da ne iskoristimo to. Ako bude opet nekog zatvaranja, to je to, pa ćemo onda čekati neko drugo vreme. Ali treba iskoristiti sve mogućnosti koje nam stoje na raspolaganju, a da nismo dodatno ugrozili zdravlje gledalaca, jer to je jako bitno. Mi ništa ne radimo na silu, zato da bi, ne znam, ostvarili neke svoje interese, nego radimo u opštem interesu. I mislim da je to prepoznato. Ono što je interes i grada Niša, sasvim sam sigurna u to, jeste da se održi tradicija održavanja filmskih susreta. Evo, 55. su ove godine i nadam se da će i povoljne vesti stići do nas vrlo brzo. Hvala Dejane puno. Hvala i tebi. Na ovom gostovanju. Jedan od stipendista grada Niša, koji je to ostvario zahvaljujući svojim sportskim uspesima, je momak koji se zove Dimitrije Ristić. On ima 18 godina, trenira karate već 11 godina i jedan je od najuspešnijih niških sportista. Višestruki je državni prvak u različitim kategorijama. Na svetskoj rang listi se u seniorskoj konkurenciji prošle godine našao među prvih 100, a u juniorskoj među prvih 20. Upoznajte Dimitrija Ristića. Toliko o filmskim susretima koje ćemo možda imati. Čini mi se nekako da ili smo mi malo mirniji što se te teme tiče ili su sve prilike da će se odvijati u korist ove manifestacije sve ono što treba da bude urađeno i što prethodi tom velikom događaju. Ali dok se ne desi taj veliki događaj, a nama je veliki u svakom slučaju, filmski jesu, susreti velika stvar, ali u ovom trenutku, u trenutku kada se borimo sa epidemiološkim nekim pravilima i prilikama, jeste velika stvar održati tu manifestaciju. Ali do tih velikih, dobro je da ima i onih, da kažem, manjih, u smislu broja ljudi koji se nađu na jednom mestu,
u smislu broja autora koji se nađu na jednom mestu, a opet nam nude nešto što će nas oplemeniti, jer bez kulture apsolutno život nema nikakvog smisla. U salonu 77 je postavljena izložba iz ciklusa Omaž morskom ježu. Ja sam se našalila sa autorom, pa sam pitala je to zbog toga što ove godine mnogi od nas nisu imali priliku da vide more, pa malo ajde da gledamo bare morske ježove na platnu. Ali ipak je nešto drugo u pitanju. Čovek je umetnik, profesor, iz naših je krajeva, živi i radi u Beogradu. U stvari na relaciji Aleksinac, Beograd, Kruševac, Niš, kako god, danas je u Nišu i naš je gost. Miloš Nasković, akademski slikar i profesor, ja rekoh već. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala što ste me pozvali. Omaž morskom ježu, meni je to i dalje u glavi. kako jedan umetnik, zašto morski jež? Eto, neću dalje da idem. Pa ta, kao inspiracija, neponovljivost oblika morskih ježeva, ta rustika kojim obiluje i koja ga karakteriše kao mogućnost neprekidnog likovnog istraživanja, neponovljivost kompozicija uz različite ritmove i istinsko traganje za suštinom slikarske boje i forme, poslužila je kao osnovna inspiracija za ciklus, veći ciklus slika i crteža, slika različitih formata koje sam nazvao Omaž morskom ježu. I eto, imao sam sreće da priliku da u galeriji Salona 77 izložim te radove nekog manjeg formata i crteže rađene k različitim tehnikama. Šta se tamo može još videti sa morskog ježa? Pa to je to. U stvari, to zavisi od posmatrača, jel? Šta će tako videti je, sam? Ja sam se potrudio da svakom od posmatrača ostavim dovoljno prostora za neku sopstvenu imaginaciju i ličnu projekciju. To su različite kompozicije gde morski jež menja svoju ulogu, prostor i na kraju krajeva značaj koji ima na svakoj od tih kompozicija, ali kao što ste već napomenuli, je ostavljena velika mogućnost za neku sopstvenu imaginaciju, projekciju i traganje u nekom, da tako kažem, morskom plavetnilu. Plavo, je li to vaša boja? Pa, verovatno da. Bilo mi je začuđujuće ta mogućnost interesovanja i traganje u tom plavetnilu, odnosno u tim plavim nijansama, tonovima i valerima, uz taj kontrast tamnih koje morski jež pruža kao mogućnost za to neko likovno istraživanje. Ja morske ježeve zaista volim da vidim samo na slici, pa i na umetničkoj, jer sam kao mala bila vrlo kako da kažem, precizna, da ih nađem, izgazim i onda imam problem. Ko nije zgazio morskog ježa, onda ne zna o čemu ja pričam. Ajmo malo da vas predstavimo. Vi ste niški đak, vi ste prva, ajde da kažemo, prva umetnička slova, ako to tako može da se nazove, naučili upravo ovde u Nišu. Tako je, u umetničkoj školi Đorđe Krstić u Nišu, nekoj plejadi divnih pedagoga i umetnika pre svega, koji su poslužili kao osnov za neko moje dalje istraživanje, odnosno dalje školovanje. A onda je usledio Beograd? Jeste Beograd, Fakultet likovnih umetnosti. Diplomirao sam i magistrirao u klasi profesorke Anđelke Bojović, a doktorirao sam, odnosno doktorski umetnički projekat, odbranio sam pod mentorstvom redovne profesorke Biljane Vuković, takođe na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu 2015. godine. I sada ste u prilici da vi nekome budete mentor? Predajem kao profesor strukovnih studija na Akademiji vaspitačko-medicinskih strukovnih studija Kruševac, odsek Aleksinac, to je ona stara vaspitačka škola, znači na tom vaspitačkom, da tako kažem, odseku, odnosno smeru za vaspitače, ako mogu tako da kažem. I eto, pružila mi se ta divna mogućnost da uz likovno izražavanje dece i najmlađih utičem na neki likovni izraz i pedagoški rad nekih budućih pokolenja vaspitača. Ovaj period epidemije od marta pa evo sve do danas, da tako kažem, čini mi se da jedino likovnim umetnicima, vajarima i ljudima koji stvaraju u tišini u nekom manjem prostoru i nije bilo teško.
Jesu li ovi morski ježevi nastali u tom periodu ili je to... Jesu, to je jedan duži ciklus koji sam istraživao nekoliko godina. Moram da priznam, sama ta, da tako kažem, varedna situacija, odnosno varedno stanje, meni nije u toj meri smetalo, sam i onako sam provodio vreme u ateljevu. Ono što mi je smetalo u tome je da nemogućnost da odem do atelja, a inače taj rad je bio zaista, što se mene tiče, nesmetan i nastavio sam da radim tako dalje i tako dalje. Ova izložba, omaž morskom ježu, je sigurno sam bila postavljena još negde. Je li videla još neka publika ili je ovo premijera? Ovo je premijera. Ovo su, kao što sam napomenuo na katalogu, odnosno na pozivnicama, to su radovi manje formata i crteži. Oni su deo većeg ciklusa, znači slika većeg formata, znači 1,40 m sa metar, 1,60 m sa 1,20 m. I oni, nadam se, bit će predstavljeni nekoj široj publici u toku sledeće godine. Lepo. Vi ste realizovali nekoliko samostalnih izložbi. Je li opet bilo nešto onako morsko kao motiv? Nije, različite su bile, zavisno od trenutnog interesovanja. Na posljednjim godinama studija je bio asocijativni pejzaž, kao i na tema, da tako kažem, magistarskog rada. Tema doktorskog umetničkog projekta bila je iz oblasti grafike, porodični album grafike, odnosno ispitivanje mogućnosti korelacije savremenih i tradicionalnih grafičkih postupaka u procesu štampe. Tako da se to moje interesovanje menjalo tokom godina, a ovo je nešto što, da tako kažem, predmet mog interesovanja posljednjih godina. A ovo je prva, da tako kažem, izložba u tom ciklusu, odnosno premijera koja će imati priliku niška publika, pre svega, prva da vidi. Ova izložba će trajati do 9. oktobra. Moje je da vam kažem da je Salon 77. Za one koji ne znaju gde je Salon 77, a da takvi skoro i da nema, ali reći ću, to je ona Balibegova džamija, tako je zovu, u Tvrđavi. I ono što morate još da znate, da ukoliko želite još nešto da pitate umetnika i autora ove izložbe, on će biti u Salonu 77 odmah pošto završi gostovanje u našem popodnevu, sve do 20 sati otprilike. Bilo je prvo predviđeno da to bude do 19, a s obzirom da smo mi ukrali vreme, onda su oni morali malo da produže. Kažite mi, što se tiče nekog inostranog iskustva, da tako kažem. Jesu vam išle možda neke slike, neki radovi van granice? Nešto sam u nekoj manjoj meri slao, uglavnom grafičke radove, odnosno grafike, lakše zbog transporta i lakše zbog, da tako kažem, slanja. Nešto sam, želao sam da imam izložbu u galeriji Josipe Pobenković Herceg Novom, pošto se je javila Orijen kao inspiracija svakogodišnjeg letovanja, ali zbog trenutne situacije, eto, to sam morao da odložim, sačekat ću neka bolja vremena. Možda sledeću godinu i sledeća leta. Ja se iskreno nadam. Ja mislim da kad nam budu rekli nema više epidemije, mi ćemo decembra spakovati svu svoju letnju opremu i stati u red da pređemo granicu. Toliko su se pojedini uželeli plaža, mora i letovanja. Dobro, kako ste vi proveli ovu epidemiju? Osim što niste u tom periodu policijskih časova i karantina mogli da odete od stana do atelje? Pa teško. Mislim da je većini stanovništva teško palo, naročito u velikim gradovima koji nemaju dvorište ili kuće, pa je ta malo razlika između kuće, ne znam, u neko manje mesto unutrašnjosti i stana u Beogradu, onako, baš da kažem, velika, ali eto. Iskreno se nadam da će ovo brzo da se završi. Pa svi se nadamo. Da. Svi se nadamo. Nemamo one skrivene poruke od prijatelja za ovako nešto. Ne možete da nađete ništa ni skriveno kao informaciju, ni da ukradete od nekog informaciju, niti da vam neko šapne, dojavi pa da kažete da ovo će se završiti tad i tad. Kad se ispune neki uslovi, završit će se onda kada ubijemo virus i kad kažemo nema ga više, zamrznut je, pa za neka buduća vremena, možda samo za istraživanje. Moram da vas pitam i to,
Što se vaših radova tiče, vidim da ste ove radove, omaž morskom ježu, kompletnu postavku, radili različitim tehnikama. Šta je ono što je vama onako najbliže? Pa, znate kako, citirao bih možda ovaj Vladiku Grigorije koji poslije u autorskom tekstu Zenin rekao da govori o ljudima koji su imali potrebu da se dopadnu svima. Svakako da ti moji radovi nisu produkt neke te moje težnje da se dopadnem svima. To je moja potreba i moja observacija tog spoljnog sveta, odnosno motiva koji se ritmički pojavljivao na svim tim kompozicijama, odnosno svim tim platnima ili komadima koje sam oslikao. Svakako da je tu neka ta ekspresivna crta uz neku, da tako kažem, neku odmerenost ili neku, tako kažem, ili da se tako izrazim, potrebu da se nađe neka sredina, neki pravilan odnos ili možda neka vizuelna celina koja će u isto vreme stvarati neki utisak mirnoće i staloženosti, a opet ispoštovati neki unutrašnji nemir, odnosno neku potrebu za unutrašnjom ekspresijom. Ko su vam uzori? Pa, no, serija slika kao što je istorička umetnost Olivera Erić napisala. U ovom slučaju to je Jason Pollock bio, William de Kooning i možda Đorđe Vačković kao neki stvaraoca ovih naših prostora. Prema ovome što ste nam rekli, kakve su te vaše slike i šta ste nam ponudili ovaj put, i to premijerno, ja bih rekla da je to jedna fina terapija za sve one koji su u grču, pod nervozom zbog cele ove situacije sa epidemijom i prosto uopšte nekih ličnih razloga koji mogu da frustriraju i da je prepisujemo kao lek. Hvala vam. Pa to plavetnilo koje je podsjećeno plavetnilo mora, nadam se da će umirujuće da deluje. I kažem, nisam želao da se dopadnem svima. To je neki moj lični gest i lični izraz. Nadam se da će publika, odnosno posmatrači, vidjeti jednu temeljitost u tom istraživanju, likovnom istraživanju i tom likovnom izrazu. Tako da, ukoliko se to desi, ja ću biti zadovoljan. Dobro, neko je rekao nekad, to je ono poznato, da je lepota u oku posmatrača. Tako je, odnosno, svako vidi ono što hoće. Apsolutno. Evo, ono što jeste činjenica da ne možemo baš da pričamo šta hoćemo kada su ove epidemiološke prilike u pitanju, ali svakako da i ono dok je trajalo ono vanredno stanje u Srbiji barem, rečenica za utehu nam je bila sve će ovo jednog dana biti juče. I oni su umetnici i oni su to izrazili na svoj način kroz muziku i kroz spot koji smo ostavili za kraj ovog druženja. Pa eto, i taj lockdown, kako su ga nazvali, je za nama. Ali za nama nisu mnoge lepe stvari, tek će ih biti i jedna od njih je, dakle, kao što smo rekli, izložba iz ciklusa Omaž morskom ježu umetnika Miloša Naskovića, koji je bio naš gost. Vama mnogo hvala što ste izdvojili vreme za nas. Puno uspeha s ovom izložbom i sa radovima. Kad god budete u prilici, vi dođete da nas obradujete nečim lepim kao sad. Hvala i vama što ste mi pozvali.